pčela pravi saći, jedan od najsavršenijih oblika. To je s namerom, to je zbog meda. Ili dabrovi kad prave one krivine. Oni sve rade s razlogom. E, čovjek je tu malo hendikepiran. Ili ono, baš darovan da može da radi nešto i što nema razloga, nema potrebe. To je uglavnom umjetnost. Najbolje misli imam kad krešim. I najpozitivnije misli, znaš, onda nikom ne možda misliš zlo. Ne znam da li je to vezano za kamen, vjerovatno da i u drugim materijalima isto. Klesanje je spor posao i onda imaš vremena da misliš ucelo. Da ne misliš ono između dva telefonska poziva. Nego ono, misliš do daljnjeg. I onda ne znaš od čega se više umisliš, umoriš, da li od mišljenja ili od čekića. Bude mnogo lepo kad se kleše ceo dan. Onda pretpostavljam da je to najslađi umor. Budeš slatko umor. Ja ne znam kako da objasnim da je ovo jedan od najlakših poslova kojima sam se ja u životu bavio. Jer to uopšte nije teško. To ti slediš, znaš, slediš nešto iz glave, ruke su ti produženi deo. I to, to čak nije ni fizički teško. I to uopšte ne može da te skrene, znaš, od nekog mišljenja. Da je, sad je to naporno, to je teško, to, znaš, ono, čekić. Ja sam gledao starije kolege, pa sam im se uvijek divio kad uzmu čekić od 2 kila, znaš, pa onda je to dang. To ti je ko krešendo u muzici, znaš, nije to argatovanje, nije to goli otok i kamenolom. Tako da ja to uopšte ne doživljavam kao težak fizički rad, inače ne bi se bavio teškim fizičkim radom, uopšte nemam taj suicidni deo ličnosti razvijen. A ovo mi ima smisla, zato i ta moja specijalizovanost da radim isključivo kamen. Verovatno da je to posljedica tog razmišljanja, znaš, da se dohvatiš jedne zemlje, jedne žene, jednog materijala, jednog neba, ali samo po jedno da bude. Znaš, ono, 1000 stvari, milion puteva, kilometraže, puno ljudi, Facebook sa 5000 prijatelja i tako. Bojim se da je onako kad se zagrebi ispod toga da je suviše tvrdo, da tu nema materijala, tu nema onda sadržaja.
pitanje šta je to u kamenu? Da li postoji nešto unutra? I počneš od takvog jednog pitanja i onda završiš do nekih formi koje su ono, kako si ovo uspeo da uradiš? Ja sam to probao da uradim, da vidim šta je unutra. Imam poneke kamičke oko sebe, imam ih svuda. Znaš, i to ti daje neki osjećaj, onako, da, otko znam, da traješ, da nisi, da ne čekam prvi, da ne čekam uplatu. Meni je plaćeno, do kraja života, mi je sve plaćeno. I to daje određeni utisak slobode. I verovatno se tu slobodu ljudi koji rade s kamenom i emituju. I možda zbog toga umetnici kamenjari osjećaju jednu dozu autističnosti. Znaš, ono nekako kao da su ne toliko i dobrovoljno, ali ne toliko dobrovoljno izopšteni. Kao da ne sudelujemo u životu, u dnevnim novinama, u žutoj štampi, u tračevima. Ja ovde u ovom selu živim već 20 i nešto godina. Oni dok se nisam pojavio na televiziji nisu znali ko sam, moji seljaci. Odlično, mene da traži neki sud koji bi sudio vajarima zbog skrnavljenja kamena. Mene nikad ne bi našli. Jer, jednostavno, mene niko ne primeće. Ta komocija, mislim, to je vredelo živeti zato. Ja sam umiljato jagnje. Ja sam se i ovde jako lepo adaptirao, znaš. A inače ne, nisam sa ovih prostora i nemam ništa zajedničko sa ovim prostorima. Ja i ovde dišem široko. Ali priznajem da se ne osjećam baš dobro u žitu. Nekako mi je prirodnije, znaš, kad sam između maslina, žuka, lavande. Znaš, kad sam po tim mojim zmijarnicima, imam utisak, znaš, da da tamo mogu da se bavim, da sam tamo mimikrija. Da sam deo pejzaža. Da mi ima svuda, da sam otisnut i od onome. Znaš, oni što cvrče, leti, što ne može od njih da se spava. Ja sam deo i tih insekata i onih zmija i maslina crnih. Ja ovde nisam napravio kamenu kuću. Ja ne želim da prebacim svoj pejzaž da namestim ovde. Ja sam napravio drvenu kuću. Ja nisam zasadio, šta ja znam, agave, perunike i kivi. Kivi može da raste ovde. Zasadio sam ruže. Znam ja gde sam. Ali ovde, to sam sve poneo. To je moje. A ovo ja volim. Ovo je u redu, ali nije moje. Thank you.
ne znam da li sam u trendu, verovatno da nisam. Ali bi mi mnogo više uvredljivo bilo da jesam u trendu. Onda bi se osjećao ko ona pevaljka od Sinus televizije. Ja bi se stideo toga, pravo da ti kažem. Da sam u trendu. To znači da sad jesam, pa sutra više nisam. Ja sam, bre, i bio Vladan Martinović i bit ću ta isti. Ja nemam veze. Ne zato što ja bežim od toga. Nego jednostavno to je tako. Kako ja sad ću da budem u trendu, pa ću onda da bih bio, pošto je taj trend prošao, više nisam ja trend. Trend je nešto van nas. I sada ja ću da budem u trendu. Kada taj trend prođe, sad je neki drugi, ja sada ulazim u drugi trend. I tako ja sve negde ulazim. Znaš, to je verovatno jako naporno. Ovde i rekla za ove moje najnovije skulpture, rekla kao, što bi to bilo lepo se probuši pa abažur pa da bude lampa. Ej, teo sam sve da polupam. Pa to je bilo strašno. Ona je pronašla dnevnu upotrebu mog kamena. Popizdeo sam, čoveče. Teo sam da crknem. A znaš, ono, ja ni na kraj pameti mi nije bilo to da pravim. Možda ću da pravim, znaš, ono, tapnem svaki komad po nekih 100 evra, carski, a imat ću ih 50 komada na izložbi. Koliko je to? 5000. Ovako para. Kako mi je bilo krivo kad sam shvatio da ja jednu izložbu pravim 2 godine, na primjer, 3 godine. I jedan čovjek pravi svoj film također 2 godine, 3 godine. I sada kad ti hoćeš da vidiš taj film, ti sediš sat i po ili dva i gledaš taj film. A ti moju izložbu opajaš za 5 minuta. Koliko je ona imao više vremena je kupio da pokaže sebe, a koliko ja imam malo vremena da pokažem sebe. Mogu ti reći da mi strašno bilo krivo. Ja sam mislio jedno vreme kad mi uđe neki posetilac na izložbu da zaključam vrat i da ga držim unutra sat i po. Baki, ako si mogao da ideš da gledaš neki američki film, B produkcije, sat i po sediš tamo, gde sve znaš, crnac mora da pogine, Bela će bude pozitivan lik, devojka će živjet će ceo život zajedno, srećni. Sve znaš od početka i ti sat i po sediš i gledaš film. A mojih 2 godine rada ti opajaš za 5 minuta. Još ako mi kaže interesantno, hoću da se pregrizem. Jeste. To je rizik strašan. Ja nemam vremena da nekoga majem, da ga zamajavam, da ga lažem. Ja kad imam vremena to, on je moj i Boži. Ali ja treba da ga osvojim odmah. Kod nekih mi to uspe, kod nekih ne uspe. I naravno da to onda stvara ono pitanje kad sam sebi kažem, alo baki, da se nisi ti zajebao. Stvarati pitanje o, da nisam ja stvarno protraćio život.
Ja radeći s kamenom radio sam svašta. Radio sam fontane, česme kamine, nadgrobne spomenike, svašta. Naravno, sve od kamena. I to se plaća. I onda sad ono veš, odavde do Topole bi bilo moje da sam ja samo to radio. A ja gubio vreme s ovim. Sva sreća što me brzo me prođe ta pitanja. Šta će to meni odavde do Topole? Fakat ne treba. Ja ne mogu dva puta ručam. Voleo bih onako koji stopa da sam mogao da odgovorim. Ne, ja nisam protraćio svoj život, ja sam radio pametno. E, znaš, ono, radi mali žuti kamenojedac, nagriza, prolazi kroz tebe, da se nisam ja prešao negde, da se nisam negde zeznuo. Sumnjam u sve to. Sumnjam u svoj život. Sumnjam u sve ovo što sam pravio. Da. Sumnjam pa šta? Ja bi opet, ako budem imao prilike. Pa neka sumnjam duplo. Ne zapinje mi.